zajenje, te fora. Ti me ti pričaš, ko mene ti to ne pali, bre, ne. Ne zanima me reality priča s tobom. Ti ćeš da udaraš atak na mene, ti mene da ljagu na mene da bacaš. Nemo da me gledaš tako, bre, ti koja nemaš morala, bre. Samo da vidimo, šta će biti. Evo vidjet će šta će mi raditi od dana današnjega. Od nove godine i Božića ne bilo šta stalo. Imi ti dan kad sam tu upoznao, Bog me pozdrav. Samo me gledaš tako, bre. Neću s tobom da se svađa. Beži mi s očiju! Teško mi je, nam. Ajde, beži. Ne diraj me. Beži, bre. Plači, bre. Ne verujem ženskim suzama da on umire sad neko ovde da vidim da plačeš. Ne verujem. Ženama koje plaču. Ženski suzama. Beži mi s očiju, ajde. Beži. Ne diraj me. Gledam očima, beži. Pusti me, ne moro. Neću da ti jebe mamu, ja u pičku, tebi za sve. Mene si našao ti da jebeš ovo. Šta je bilo, matora? Matora, šta? Vidio mi, brate, ja pilam tamo ručak, ulazio, brate, si po uniji i prosio. On! Krak! On! Vi ste me tu. Dao mi dobar savjet.